Krećemo. Zvezdaši, veliki pozdrav Samara Kane, dan nakon derbija. Ćao, drugari. Imali smo malu svađu pre ovoga, ali dobro, evo sad je raspoložen. Verovatno se pitate zašto je Čupa ovde sa mnom. Čupa, možeš ti da im objasniš zašto si sa mnom? Verovatno ni ti ne znaš. Pa iskreno ne znam. E, nemoj sada tako, znaš. Dobro, znam, ajde. Zašto sam jedan od tri bonusa koji si igrali juče na derbiju. Bravo, i šta bi sad trebalo da kažeš? Pa da mi je uvek čast, ovo mi nije bio prvi derbi. Prvi derbi nisam toliko slavno završio. Dobro, ne može se. Ovaj derbi sam više zadovoljan, ali ostaje žal što nismo pobedili jučerašnju utakmicu i uzeli sva tri boda. I šta misliš, kako bi bilo da daš gol jednom? Ha, da će Bog da ga nekad dam, pa ćete vidjeti. Aha, to je odgovor. Zanima me, da li bi ti otrčao ispred Severa kao što je Sale Kataj juče to uradio? Pa ko zna šta bi uradio, vjerojatno bi se izgubio kad bi dao gol, vjerojatno da bi. Ili možda da ponoviš onu Kanginu, kako Kanga proslavlja, onaj salto, i ako ne znaš možda da uradiš to. Pa vjerojatno bi bio u bolnici posle toga. Dobro, nećemo to probati. Ovako, tebe sam uzela kao prvog sagovornika. E, možeš ti malo da držiš kameru, sad već ja ne mogu više, zabolala mi ruka. Tebe sam uzela kao prvog sagovornika, okrenjalo pozad, e to, tako. Kao prvog sagovornika da mi kažeš kako si zadovoljan svojim saigračima koji su odigrali derbi, još dva bonusa, tu su Marko Lazetić i Petar Stanić, i da mi kažeš nešto o njima i posle ti možeš da ideš, slobodan si jer si ti već igrao derbi, a oni nisu, pa moram s njima malo da pričam. Pa dobro, želeo bih da čestitam prvo Lazi i Pekiju na debiju u derbiju, znam kakav je to osjećaj, to je sigurno jedan od najlepših osjećaja na svetu, o tome su maštali kao deca, a ostalim saigračima bi isto čestitao na odličnoj utakmici i idemo dalje da odbranimo titulu. Evo ih naši debitanti u derbiju. Momci, prvo mi recite kakav je osjećaj zaigrati u derbiju. Evo, prvo Petar, pošto su mi rekli, molim te reci ko da priča. Pa, zaista je sjajan, pogotovo što sam prošli derbi bio na tribini, a sad dole i nekako kad zamenim strane, pa bude sve tako nekako čudno i lepo. Jel ti žao malo što nije bio derbi na Marakani? Ja ti znam, prvi derbi nije bio na Marakani. Nema veze, bit će i tih derbija. Lazeta, za tebe kakav je osjećaj, verujem ti si sanjao o ovom danu. Da, ceo život. Ceo život sanjam da igram derbi za prvi tim Crvene zvezde. I kao što i Peki je rekao, ja sam isto prošli derbi gledao ovde iz lože kad smo pobedili na penale. I tako da sam presrećan što sam sad uspeo da budem na terenu i da žao mi je također što nismo pobedili. Naravno, svaka čast za igru, pohvalio vas je i trener, ne znam da li ste čuli i videli to. Tri bonusa juče na terenu, zaista lep broj bonusa na terenu, mislim da to niko nije očekivao, a sad da pitam vas, da li ste vi očekivali da ćete zaigrati derbi? Može, evo Lazeta prvo, ajde. Pa iskreno kažem, stvarno sam se nadao da ću dobiti priliku. Nisam očekivao da ću dobiti od početka drugog poluvremena, ali drago mi je što sam dobio i nadam se da sam mogao da očekivao. Da, htjela sam da ti kažem da li si iskoristio priliku. Borio si se, to je najbitnije. Ja mislim da to mnogi gledaju. Dobro. Sam gol dao. A pa dobro, ne može sve i odmah, jel da? Ali doći će i to. Naravno. Petre, koji je tvoj odgovor? Pa velika je čast samim tim što sam bio na terenu. I naravno što smo kao tri bonusa igrali. Nadao sam se kao i svaki igrač na klupi da će dobiti šansu i dobio sam je i mislim da sam je dobro iskoristio. Petre, nadam se da ćemo naći taj snimak i da ćemo ga staviti ovde u... Ti znaš o čemu pričaš? Stavit ćemo ga u video. Ja sam pratila derbi tu na Marakani preko TV-a i kada smo videli tvoj potez, znaš li kako smo svi skočili odjedno, kao, jao, šta je uradio? Stvarno svaka čast. Ne znaš li ti, kako se to desilo? Znam, tako, dođe. Nema drugog. U trenutku, jel da? Tako se uglavnom i donose odluke. Brzo. Aj, gospodin. Nije, nema ništa loše poteze. Ti probaš pa gde prođe, jel da? Tako je. Ali izgleda da prolazi, skoro uvek. Možete li da prokomentarišete igru, evo ti Lazeta druga dva bonusa i ti Petre druga dva bonusa. Ovo je odlično, stvarno. Čupa je odigrao celu utakmicu defanzivno perfektno
i ubacivao se par puta u napad i tu je bio isto odličan. A ovaj Pekiju već znamo da je odigrao odlično i imao onaj potez doktorski, tako da sve u svemu odlično smo igrali u bojici. Petra, sad ti možda kažeš za svoje saigrače. Prepuno sam na njih, Čupa je sve zatvorio defenzivno po toj desnoj strani prvo poluvreme i to drugo što je odigrao, Lato kad je ušao, donao je tu neku ofanzivniju odliku i postali smo opasniji i mnogo sam ponosan i bojica. Dobro, rezultat je na kraju bio 1-1, bio je to napet derbi baš do kraja, iskreno. Svi smo očekivali i taj možda jedan gol još do kraja, ali eto, bilo je podjednako ovoga puta. Mogao je da prevage na obe strane. Da, mogao je, stvarno. Bio je čvrst kao i uvek. Možda sam malo više prilika nego... Nego inače. Prethodno 5-6. Da. Ali 1-1 je... Sorry, ne znam. Da. I evo poslednje pitanje za vas, dok smo ovako na terenu ovde na Marakani. Da možete da se uživite u ulogu. Sad me gledaju kao šta će da radi sad. Šalim se. Recite mi da ste bili na Marakani i da je bio derbi na Marakani i da ste postigli gol. Kako biste ga proslavili? Hoćete da trčite? Eto, sever je iza vas ako vas zanima. Da sam dovežen ono prvo što si rekla, ja kad bi namestio njemu gol, meni je bilo isto koje sam dao, tako da... A kako bi ga proslavio? Pa ne znam, vrat bi si popeo tamo na onu ogradu i... Preskočio bi sigurno. Dobro. Kinuo bi dres. Uklizao na terenu, pa onda trčao, pa onda... Dobro. Pa ne bi me uhvatili 10 minuta. Ne bi te uhvatili 10 minuta. Pa znaš da bi to sigurno prouzrokovalo žuti, pa na kraju vratno i crveni karton. Žuti bi žrtvo. Žuti karton na derbiju za gol bi žrtvo. Naravno. Laze, to je ti na Marakani, derbi, pred našim navijačima. Kaži to. Iskreno vam kažem, mora ste sačekati da vidite. Da, jasno. Ali samo mogu vam kažem da sam juče na derbi dao gostom postavio da bi crveni, jer sam već imao žuti, a dres bi skinuo. Možda čak i da... Bolje. Verovatno bi otrčala ispred Severa, kao što je to Sale Kataj. Videli ste juče proslavu i vi ste trčali do Severa. Da bi radio usto. Ostavit ćemo to za neki drugi put. Pozdravite ljude. Ćao i nadamo se da ćemo vas gledati na što više utakmice, pa onda i na što više derbija. Ćao! Ćao!